I evo nas sada ovde na vrhu Karađorđeve, a došli smo zbog refilema. Dobar kertridž, mir u kući. Mislim, šta god to značilo. Razumem ja, ali malo se pravim blesava. Nego, ono što je bitno da kažem u vezi sa refilemom je da 2012. obeležavaju 10 godina postojanja. Stvarno fantastično, a i svih 10 godina rade kako treba, a neke nove stvari nude u ovoj novoj godini. Ovde možete reciklirati kertridž, naći sve za štampače, same štampače, ali i dosta periferija za vaše računare, torbice za laptopove, mobilne telefone. Uostalom, idemo da vam pokažemo šta sve nudi u ovoj novoj godini Refill M. Mislim da je ovo idealan način da i žene počnu da se zanimaju za te moderne gadžete i da znaju šta je USB i šta je čitač kartice, punjač za ovo ili ono, i to samo u slučaju ako im sve to napravite, recimo roz. Možda je vaša omiljena boja žuta ili narandžasta, ali i to možete naći u Refilemu. Ovo je jedan fenomenalan komplet. To je kamerica, nju možete staviti na laptop, ovo je naravno miš, i ovde dobijete 4 izlaza za USB, sve živo možete da čitate u istom trenutku. Našla sam i fenomenalnu rozeta staturu i ona ima svog mišića. Sjajno izgleda i baš je prava za devojčice. Ne verujem da ima devojčice koja se njoj ne bi radovala. E, ovo je potpuni hit. To su slušalice sa cirkonima. Stavite slatke moje devojčice u uši i gde god okrenete tokom raspusta, obožavaće vas svi jer tu se nešto svićka, pa nema ko neće da pita, jao, šta ti je to? I sad ima i ova varijanta da kupite samo kameru za svega 1400 dinara, pritom potpuno fancy i jedinstvena. E, pošto smo vam pokazali gde da kupite LCD LED televizore, evo, našla sam i gde da nađete sredstvo kojim iste možete da čistite, i sunđerčić, odnosno krpu, a da pritom ne brinete da će doći do nekakvih oštećenja, da ćete nešto da ogrebete i slično. I sad tu more nekih potrepština za ove vaše računare ili štampače, možete naravno ovde kupiti i štampače. E, ovo su mi pokazali i rekli da vam skrenem pažnju da to postoji. To je univerzalni punjač za laptopove. Košta svega 2200 dinara. Ako ste izgubili punjač od laptopa, zaboravili ga negde u hotelu na moru, ispao vam ko zna gde i sad imate strašnu frku oko toga šta da radite, možda vam taj laptop stoji negde na tavanu, znajte da postoji mogućnost da nađete univerzalni punjač za njega i da ne brigate brigu. Tako da će i čuvanje punjača biti manje noćna mora nego što to jeste ukoliko ne znate da ovakve stvari postoje. E sad, kad smo kod roze, našla sam i roze torbice u Refilemu, recimo jednu ovakvu, ono tu ima neke magnetiće pa se to super sve zatvara, vrlo lepo izgleda, a ono što je zanimljivo da osim velikog broja raznoraznih torbica za laptopove možete naći i jednu ovakvu, prilično svedena varijanta, ali može da bude sjajan poklon za svega 1199 dinara. Dakle, dođite i izaberite, možda vaša odabrana torba bude roze, možda lila, možda i u nekoj drugoj boji, uz ovu dobijete i miša koji se slaže i gotovo sve što vam je potrebno za računare, laptopove, štampače, naći ćete u Refilemu. Ja ću moliti sada Velju da mi priskoči u pomoć i da ispriča nešto sa onog stručnog aspekta. Ja sam kod ovih roze detalja usavršila sve. Ovde u Refilemu naći ćete zaista puno interesantnih stvari vezano za vaš računar. Tu su zvučne kartice, USB kartice, modem takođe i još neke interesantne stvari, recimo FireWire kartice ukoliko vam je to potrebno, a ukoliko želite da od svog desktop ili laptop računara napravite televizor, imaju nekoliko varijanti. Jedna od njih je USB TV box koji u sebi ima ugrađen TV prijemnik. Takođe vidite, tu postoji daljinski upravljač, od vašeg desktop ili laptop računara napravit će i video rekorder. Ukoliko vam je on malo većih dimenzija, možete ovde naći ovu USB 2.0 TV karticu koja u sebi ima i analogni i digitalni TV prijemnik DVB-T, što znači da ćete moći da hvatate i digitalne kanale i još dosta toga. Evo, tu su i DVD-i.
za vaš desktop računar, a takođe jako interesantno, ovde možete naći Afortech-ove kamerice koje zaista po povoljnoj ceni nude vrhunski kvalitet, naročito u uslovima slabog osvetljenja. Ima nekoliko modela, tu su zvučnici za računar i naravno Wi-Fi ruteri i Wi-Fi antene. Ako ne znate šta su Wi-Fi ruteri i Wi-Fi antene, to je ono što vam omogućava da se sa svojim laptopom šetate po kući i bežično hvatate internet, a takođe putem ovih uređaja možete bežično povezati dva računara. Ukoliko imate laptop koji se greje, ovde ćete naći i sjajne podloge hladnjake u više varijanti, veće ili recimo ovako manje za vaše netbook računare, i u svakom slučaju dođite do Refilema i naći ćete puno toga interesantnog što će vam sigurno trebati, naročito ako kući imate jedan ili više računara. Ovde u Refilemu naći ćete i veliki izbor flash diskova. Kao što vidite, jako su interesantni i možete izabrati onaj koji je baš ovako vaš. A pored toga, ovde ćete naći veliki izbor torbice za mobilne telefone. Ima ih u nekoliko varijanti, u raznim bojama, dezenima, i namenjeni su raznim modelima vaših mobilnih telefona. Takođe, tu je jedna sjajna futrola za vaš tablet ili netbook. A ukoliko imate kameru, ovo je recimo prava torbica za vašu kameru. Pored toga, klinci će se oduševiti, ovde prodaju i sjajne gamerske miševe. Evo jednog fenomenalnog modela X7, kao što vidite izgleda sjajno, veoma je precizan, naravno laserski miš je u pitanju, a pored toga ono što je osnovna delatnost Refilema je naravno reciklaža, odnosno dopuna kertriđa. Ukoliko imate štampača, sigurno da imate, ne morate da kupujete nove kertriđe, već možete postojeće dopuniti i to će vas koštati 3 puta jeftinije, a i zaštitit ćete čovekovu sredinu time što neće biti plastičnih otpadaka. Dakle, bilo koji štampač da imate, bez obzira da li je laserski ili inkjet, dođite do Refilema, oni imaju opremu i zaista su stručni da recikliraju vaše kertriđe, tako da sledeće godine, ako to već niste počeli da radite, razmišljajte o reciklaži kertriđa.